To je nešto što sam, da kažem, sanjala dosta dugo i drago mi je što je moje prvo takmičenje za reprezentaciju Srbije prošlo toliko dobro. Stvarno nisam očekivala da ću osvojiti zlato, ali eto, donekle sam dokazala da je sve moguće. Čak i ako sam bila najmlađa i u finalu, a i u kvalifikacijama, drago mi je što sam to postigla.